sada imamo problema da organizujemo bilo šta što bi na neki način uticalo pozitivno na angažovanje naših starijih sugrađana, obzirom na okolnosti da je potrebno da i oni žive jedan klasičan zdrav život, da afirmišu svoje sposobnosti, kako i fizičke, tako umne, intelektualne i na kraju i umetničke. Važno je da ljudi negde unutar sebe budu u miru. Znači, bez ljutnje ko je kakav, ko je šta rekao i tako dalje, da bi imali taj imunitet psihološki. Znači, bez tih osjećaja, tog osjećaja i straha i besa zbog nemoći i tako dalje. I mnogi psiholozi i psihijatri apeluju da treba, znači, na krizni štab, da trebalo bi da vode računa i o toj strani kad se govori o sadašnjoj situaciji.